Pozdrav, dobri ljudi. Večeras sjajan intervju, sjajan gost, jedan od mojih, pa neću kažem prvih gostiju, ali među prvim gostima tada, sećam se, još niko u Srbiji nije znao za Milorada Stefanovića Blumenaua. Prvo da te pozdravim. Gorane, zdravi svi. Posle 4,5 godine, eto, ponovo, prošli put smo imali 2 emisije i za slušalce, gledalce koji ne znaju, ja sam bio razmišljao kome da se obratim prvi put, kako bih počeo da iznosim ono koji su pratili, jel tako, su upoznati sa time, i od svih ljudi koji su tu dolazili u obzir, izbor je pao na dvojicu. Jedan je bio Mišak, drugi si bio ti. Onda sam... Hvala. Onda sam razmišljao, a što bi ja sada se bakčao sa Mišakom, ako bude hteo da upute da me pozove, lepo od njega, a ako ne, ja znam da si ti bio moj izbor od početka i tu se ništa nije promenilo, i posle 4,5 godine čini mi se da došao jedan trenutak, posle svega što smo prozivali, ili tako, i od ove korone i tako dalje, to je bio naš početak, da napravimo sad, da zatvorimo taj jedan krug ili da otvorimo sledeću spiralu kruga, jel tako, po vertikali, i na taj način da najavimo sledeći korak. A sledeći korak je, pošto je u početku bilo upoznavanju u kom svetu mi živimo i šta se dešava, što je bilo manje više prikriveno, ali od onog trenutka, tako, kad je krenulo početkom 20. godine cela ova ozbiljna akcija protiv čovečanstva, pa sad je došao trenutak da, pošto smo upoznali ljude ko je hteo da bude upoznat, upoznao se sa time, i preko nas, a i svako na svoj način, koliko je mogo, iz ličnog iskustva umeđu vremenu, pa sad je došao trenutak da mi nešto konkretno i uradimo, znači da nešto mi i ostvarimo. O tome ćemo da pričamo, ali za početak, za one ljude koji ne znaju te stare intervjue, dakle, Milorad je doktor medicine, čovek slobodnog karaktera, dakle, čovek koga ne može niko da uceni, ali pre svega čovek prepun znanja. Evo, najiskrenije, mi smo sad sedeli, pa ja ne znam, 1,5 sata, 2, tu su samo izlazile teme i teme. Ja ću pokušati da te, pazi, morat ću ponekada da te malo prekinem, jer tvoje znanje je toliko veliko ako bi te pustio u jednoj priči, a želeo bi da sve ove stvari koje smo zapisali, da ih prođemo. Tako da ne bi još te gubio vreme, počeo bih od one suštine. Dakle, kada smo imali taj naš drugi intervju, doktor je pričao o tome koliko će potencijalno rak kao bolest napredovati. To je bila ključna tema, kako se sećam, drugog intervjua, i mi danas dolazimo, evo, upravo skoro je izašla ta vest da su počela i deca da dobijaju rak. Pa bih voleo oko toga prvo da počnemo. Rak je jedna imunološka bolest. Znači, dolazi do jedne promene, do neravnoteže našeg imunog odgovora. Naš imunni odgovor, kad je poremećen, dolazi do promene dinamike genoma, a ta promena dinamike genoma dovodi do raznih vrsta zapaljenja. Uzroci za zapaljenje su razna, ali je uvek u pitanju neispravna dinamika genoma, i ta neispravna dinamika genoma, ljudi kažu da je rak genetska bolest, ili tako, mislim, čak i kažu da neki ljudi imaju i neku genetsku predispoziciju. To je u suštini netačno, jer ta genetska predispozicija dolazi do izražaja samo ako je čovek u jednoj nezdravoj sredini. Ako je u jednoj zdravoj sredini, onda te predispozicije, koje postoje u jednoj maloj meri, uopšte ne dolaze do izražaja. I pošto smo mi tada, početkom 20. godine, kad je krenulo, jel tako, to pitanje te neke infekcije, ovog ili onoga porekla, pošto sam bio već istraživao šta se to u stvari pušta na čovečanstvo,
još sam vidio da dolazi tu do promene upravo dinamike genoma, tako što dolazi do promene genoma, i onda je bilo sasvim jasno da će doći do povećanja imunoloških poremećaja, a da ono što ljude najviše plaši, što najviše vide, je li tako, je rak. Mislim, to nije samo rak, to su i Alzheimer, to su i Parkinsonizam, to su i autizmi, razni sindromi, znači, to su sve te razne promene koje dovede do zapaljenja mozga, uvek je zapaljenje mozga prisutno, jer je i centar, ajde ako da kažemo, imunološke ravnoteže u mozgu. I ja se sećam da se još 2018. godine od Medscape, pa to je glavno glasilo američke zapadne medicine za lekare i za laike, oni su već tada 2018. godine, znači pre 20. godine, napravili jednu studiju u kojoj su prikazali da bi trebalo negde do 2030. godine tada, da se incidencija, znači dešavanje maligniteta, poveća sa tadašnjih nekih 40%, koliko je bilo 18. godine, da do 30. godine treba da dostigne 80% stanovnika. I kad je onda krenulo posle toga sa tim izmenom genoma, ovim što smo doživjeli, što se zove korona, bilo je jasno da će izgleda to ići malo brže, pošto su se oni oslanjeni na parametre koji su postali od 2018. godine, a sad ako ti još što dodaš dodatno, onda je bilo začekivati da će se desiti, da će to da se razvije mnogo, mnogo brže. I evo, mi polako tome svedočimo. Mislim, ne znam da sad pričamo o nekim podacima ili ne, ali ono što je već danas zvanično priznato jeste da danas negde oko 95% ljudi ispod 45 godina dobijaju malignitet, dok je ranije bilo što si stariji dobijaš neki malignitet. Jasno, da, tačno. Stvar je u tome što bi sad neko mogao da argumentuje, pa dobro, možda sad stariji ljudi manje dobijaju, jel tako, a možda je procent maligniteta kod ovih mlađih ostao u suštini isti, samo relativno je sada veći ako stari dobijaju manje, ali to nije tačno, stari dobijaju više, a mlađi su nažalost ubrzano dobivali sve više i više, tako da još 2018. 19. godine bilo istraživanje u Danskoj, u Norveškoj, u Japanu i ne znam koja četvrta zemlja, kada su epidemiološko obrađivali podatke celokupnog stanovništva, pošto imaju baze podataka, na osnovu kojih mogu po parametrima da traže, to je da ispituju, jel tako, te incidencije, oni su već tada bili ustanovili da ljudi ispod 40 godina tada imaju 2,3 do 2,8 puta veću učestalost raka, i to su bili gledali rak dojke, rak prostate, rak debelog creva, rak bubrega i još neka dva maligniteta. Znači, već tada je bilo 2,5 puta više učestalost procentualno ljudi mlađih od 40 godina nego starijih od 40 godina. I zato sam smatrao da je neophodno da obratimo pažnju na to šta nam rade i da skrenemo pažnju na to na koji način se uništava naše zdravlje i da postepeno uvodimo ljude u rešenja na koji način mi možemo naše zdravlje tako da sačuvamo, ali da sačuvamo naše zdravlje možemo naravno u određenoj meri što je do nas. Znači, naše zdravlje možemo sačuvamo tako što ti si pomenio, na primjer, jod, je li tako? Što, na primjer, neke elemente kojih nema dovoljno u našem telu, ako možemo da merimo da li ima ili nema dovoljno, da ih suplementiramo. Umeđuvremenu su čuli ljudi za steroidni hormon D ili prohormon D3, tako koji se meri. Videli smo da je tu bilo mnogo manje smrtnih slučajeva sad za vreme ovih pandemija koji su imali dovoljne količine tog steroidnog hormona D, odnosno njegovog prethodnika D3, i to je ono što čovjek može da uradi. Ono što čovjek ne može da uradi, nažalost, za sada, ali to ne znači da ne možemo sutra ili već vrlo uskoro, a to je da promeni sredinu u kojoj čovjek živi. Znači, sredina u kojoj mi živimo, zračenja koje nas okružuju, aparate koje mi koristimo, kvalitet vazduha koji postoji,
on se menja i mi nemamo uticaj na sve te faktore. Primer radi, jedan od faktora koji možda nije toliko poznat, svi smo primetili, bez da budem sugestivan sada, da nešto ima malo više prašine nego što je nekada ranije bilo, možda pred 20 godina, kad čovjek briše kod kuće prašinu, nekako mnogo brzo ta prašina nešto naraste. Pa sada su recimo pokazali da negde oko 35 do 40% te prašine koje je u našim kućama se u stvari sastoje od mikroplastike. Da. A takođe... Što je za očekivati, da. Što je za očekivati. Znači, otkud ta mikroplastika? Znači, cela ta industrija koja se zasniva na plastici, dovela od toga da sada 40% prašine u našoj kući, a ta plastika, mislim, nije samo na podu ili na stolu, nego i ono i u vazduh, mi udišemo tu plastiku, tako da mi sada možemo da se opet, pozivamo se opet na ispitivanja, merenja, mi smo sada došli do toga da u našem mozgu, našem centralnom nervnom sistemu, a rekli smo da je on ključ, mislim, ili na vrhu piramide i našeg imunološkog ravnoteže, mi sada imamo negde oko 0,5% plastike. Znači, mi imamo 0,5% našeg mozga plastike. Znači, ako naš mozak ima kilogram, ludilo, onda, kako se zove, 1% je, pomogni mi, 10 grama, je li tako? A 0,5% je 5 grama. Znači, mi imamo 5 grama plastike u našem mozgu, a pre 8 godina smo imali upola manje. A to raste. Znači, ako raste ovom brzinom količina plastike u centralnom nervnom sistemu, mi bi onda trebali za 4 godine do 5 da imamo umesto 0,5% plastike, 1% plastike, znači 10 grama plastike. I onda se postavlja naravno pitanje... Kako će to da utiče na nas, čovječe? Pa... Mislim, pazi, to se nije ranije dešavalo. Ne, to se nije ranije postojala dešavalo. plastika. Ne, plastika nije postojala. A se nešto već primećuje da utiče baš ona ili se samo nešto pretpostavlja? Pa utiče tako... Kom pravcu se pretpostavlja da će ići? U pravcu koji već ide jeste da se povećavaju parametri zapaljenja mozga. Povećavajući parametre zapaljenja mozga dolazi do smanjenja regeneracije nervnih ćelija. Dolazi do smanjenja stvaranja rađanja, u stvari stvaranja baby neurona, to smo spomenuli, bili hipokampus, na srpskom hipokampus znači morski konjič, prevedeno. To je medicina kako je nekada gledala šta se dešava pre 300-400 godina, pa neka struktura izgleda, pa nekome ličila vratno na morskog konjiča, pa nazvala hipokampus. To je jedna struktura koja ima ovde u temporalnom delu svoju, ta moždana masa, je tako, koja se nalazi u tom temporalnom delu, to je jedina struktura mozga da mi možemo da snimimo i da vidimo da se rađaju bebi neuroni i ti bebi neuroni da bi postali odrasli neuroni, tako da ih nazovemo, i da se ugrade u neuronske mreže, je tako, njima treba oko 2,5 meseca. Znači 2,5 meseca od nastanka do sazrevanja da se ugrade u neuronske mreže i oni su osetljivi, jako su osetljivi. Sad, bilo koje zapaljenje, koje ne bi trebalo da bude sad u centralnom nervnom sistemu, naravno više utiče na bebi neurone. Logično, da. Nego na ove odrasle neurone. Tako da smo sada došli u situaciju da, što je nekada bilo prirodno, ako čovjek živi naravno u jednoj zdravoj sredini, gde se stvara negde oko 2% bebi neurona u odnosu na moždanu masu, mi smo sad došli tu situaciju da, ako ne obratimo pažnju na neka rešenja koja, doduše, su vjerojatno samo privremena, ali trenutno daju rezultate, da umesto da dobijemo 2% bebi neurona godišnje, u odnosu na moždanu masu, mi gubimo 2%. Koja su to rešenja? Pa, za početak, kad pričamo već o tim promenama koje su zapaljenja mozga, tu je onda i Alzheimer sada u ogromnom porastu, da se zna samo tačno, što nažalost niko se ne bavi, mislim, kod nas tim merenjima, duše ne bave se ni zapadu, osim u specijaliziranim ustanovama, valjda da bi pratili, mislim, dok su stigli da nas dovedu u jedno stanje gde više nismo funkcionalni. Ti bebi neuroni može da se poveća
ponovo na 1 do 2% povećanje moždane mase, tako što se, recimo, suplementira između ostalog litijum. Opa. Da, litijum što ništa ne valja, jel da? Zato žele da nam ga uzmu. Zato žele da nam ga uzmu, da. Sada, kao sa svim stvarima, mislim, jedna određena količina, mikrodoziranje litijuma, deluje na taj način što jedna belančevina koja se zove GSK3, ona se snižava i onda ne može da se veže za receptore, za neke belančevine na ćelijskom zidu tih bebi neurona. Litijum čuva, drugim rečima, ćelijski zid i bebi neurona. Oni nisu izloženi na toj upali i taj litijum onda štiteći tako te bebi neurone omogućava da oni mogu da tako nežni izrastu na kraju odrasle neurone i posle 2,5 meseca se ugrade u postojeće neuronske mreže. Tako da mi možemo već sa mikrodoziranjem litijuma, a ovo je makrodoziranje što hoće da nam rade, mi možemo da sa 1,5 do 2 miligrama litijuma, na primjer litijum orotata, ima raznih sad preparata, litijum ne može sam za sebe da bude, kao što ni kuhinjska sol ne može samo natrijum bude, mora sa hlorom da bude, tako? Jasno. Znači, orotat sam po sebi deluje antiinflamatorno i prirodan je, taj litijum onda dobro prolazi kroz krvno-moždanu barijeru i sa mikrodoziranjem od 1,5 do 2 miligrama litijuma se postiže upravo taj efekat, znači mereno, prikazano, da ne dolazi do gubitka tih bebi neurona, nego dolazi do povećanja ukupno dnevne mase, naravno pod uslovom da se čovjek ne truje nekim drugim stvarima, tipa da pije, ne znam, kilo rakije ili tako nešto. Sad, mislim, pošto se litijum, i tome smo isto pričali, pošto se litijum najviše nalazi po okeanima, sad, kako smo mi još stigli do tog gubitka litijuma koji smo imali nekada? Znači, to je nešto povezano i sa vodom, možda smo živeli, možda smo se više hranili sa tim nekim morskim plodovima ili je možda bila mnogo veća voda. Ko zna? Da. Napredne civilizacije su se razvijale zadnjih, ne znam, 5, 6, 7 hiljada godina, a i posle toga uglavnom na priobalju. I na priobalju možemo pretpostaviti da su ljudi onda jeli i morske plodove, mislim ribe, na primjer. Logično. Kad pogledamo, na primjer, količinu litijuma koji se nalazi u morskoj vodi, on je negde oko 100 puta veći nego u slatkoj vodi. U ribi, kada pogledamo morskoj ribi, imamo oko 100 puta veće količine koncentracije litijuma nego u slatkovodnoj ribi. I to slatkovodna riba koja je bila i pre 2000 godina. Naprosto u slatkoj vodi ima manje litijuma, a u morskoj vodi ima više litijuma. Sad, zašto bi to moglo da bude tako? Litijum dolazi iz magme. Znači, mora da postoji neki vulkan, pa da eruptira, tako, pa onda taj sadržaj, između ostalog sadrži i taj litijum. Tako da tu mnogo češće i više dolazi do vulkanskih erupcija, s tim što mi njih ne vidimo, jer je to na 3,5 kilometra, ali to je razlog. Znači, zemljina kora je 3 puta tanja, imaš erupcije kontinentalno vidiš, tako, rušiti kuću, šumu, šta god, nešto se dešava, ovo ispod vode 3,5 km ne primetiš, tako da ima mnogo više vulkanskih erupcija ispod vode, mnogo više magme izlazi u vodu i onda ima veća koncentracija litijuma. Taj litijum onda se resorbuje od strane planktona, znači od planktona i sada već kako ide ta lestvica ishrane, jel tako, na kraju završava i u morskoj ribi. Tako da u morskoj ribi ima negde oko 1 miligram litijuma na 100 grama morske ribe. Da. I to bi neka doza i bila u suštini 1 do 2 miligrama da bi se drastično smanjilo zapaljenje centralnog nervnog sistema. Te smo se isto teme dotakli. Mozak je jedini organ koji zapravo ne degradira, tako? Da. I onda si pomenuo onako jedan
zanimljiv intervju i snimke koje si na tu temu pogledao. Nadam se da znaš o čemu pričam. Pa eto, možemo malo o toj temi. Kako to mozak? Misliš? Šta se događa i... Mozak da bi se regenerisao, znači imamo te bebinore. Mislim, mi smo ranije učili bili da nedne ćelije, ima ih koliko ih ima, pa se tokom godina gubi, to se pokazalo da je netačno. Međutim, te nedne ćelije se od nečega i sastoje, je li tako? Da. Nekog tkiva se sastoje, pa između ostalog je tu jako važno, su tu masti, znači neko ko je možda jeo mozak, je tako, možda bude jako ukusan, je tako, ako nije vegetarijanac, može lepo se maže kupute, znači on je dosta masan. Možda se posoli onako fino, lepo za gurmanluk, je tako, ponekada, zašto da ne. Da. I on ima oko četvrtinu ima omega-3 masne kiseline. Znači 25% mozga su omega-3 masne kiseline. Znači ako neko ima kilo mozga, 250 ima omega-3 masne kiseline. Sad te masne kiseline kod čoveka danas ne unosimo toliko tih omega-3 masnih kiselina koje su neophodne pre svega za mozak. I ako mi nosimo dovoljno tih omega-3 masnih kiselina, onda imamo manje. Sad, to ne znači da nam mozak više ne funkcioniše. Znači, funkcioniše kako funkcioniše. Sad, kad pogledamo koliko ludako međuvremeno ima i koliko su ljudi... Mogli bi slobodno da kažemo da ne funkcioniše. Da ne funkcioniše kako treba. Vidimo da se ljudi izdvajaju, razdvajaju, da više nema mobe, nema zajednice, nema sinergije. Pa to ima veze sa stanjem mozga. To koliko bi sada neko ne bi se bavio sportom, ne bi hodao, nego sada s vremena u fotelji, pa zamisli, ne može se popnu s drvo, ne može potrči, pa normalno. Jasno. Znaš, nemaš dovoljno proteina, recimo, da bi te mišiće izgradio, ne koristiš te mišiće. Pitanje je koliko ljudi koriste danas mozak, bez obzira na količinu informacija. Pitanje je da li koriste mozak ili su te informacije samo pasivne i ne omogućavaju mozgu da bude i aktivan. Sad, ljudi danas imaju oko 11 do 15% omega-3 masnih kiselina u mozgu i postavlja se pitanje, a kako mi možemo da ustanovimo koliko mi imamo, bez sad imamo neku NASA opremu, snimanja mozga i tako dalje, pa možemo dosta jednostavno to da uradimo, tako što bi pogledali, na primjer, koliko ima omega-3 masnih kiselina u ćelijskim zidovima. I što se ćelijskih zidova tiče, onda se opet tu pokazuju vrlo zgodni crvena krvna zrnca, eritrociti. U eritrocitima treba da ima oko 11-12% omega-3 masnih kiselina što se mase tiče ćelijskog zida eritrocita. Međutim, kada se pogledaju podaci kod Nemaca, kod Engleza, oni imaju negde oko 4,5 do 5%. Znači, fale im. A ako bi imali manje od 2-2,5%, bili bi mrtvi. Sad, nezgodno je smanjiti toliko omega-3 masne kiseline da svi pomru, to treba na te nane raditi. To naravno dovodi do gubitka moždane mase i do suženja svesti, što nije loše da porobimo čoveka i da bude poslušan, jel tako, da se ne buni previše, jel da? Apsolutno, da. I onda se postaje pitanje, pa dobro, kako znamo da je 11%? Pa 11% znamo tako što, recimo, kada se pogleda, na primjer, krv iz pupčane vrpce, znači gledamo šta to dobija od majke, jel tako, kroz placentu fetus, embrion pa fetus, jel tako, gde je razvoj centralnog sistema najdinamičniji u tom trenutku, pa ona propušta, ako majka ima dovoljno omega-3 masnih kiselina, 11%. Bukvalno 11%. I onda vidimo opet da kada je zasičenost masnih kiselina dovoljna i mozak ima četvrtinu, ili tako, svoje mase masnih kiselina, pa onda mi vidimo da, eto, u zidovima eritrocita ima 11% omega-3 masnih kiselina. Drugim rečima, lepo što litijum smanjuje zapaljenje do te mere da može opet da se stvara više neurona nego što se gubi, ali sa druge strane moraš da imaš i gradivne materijale, a gradivni materijali su kako belančevine, a tako i masti. To je sad jako interesantno, ako je litijum toliko važan, može to razlog zašto je toliko skup, tako nešto 1.500 dinara koštaju, ne znam,
to kao neko pakovanje? Ukoliko nemaš recept, nešto preko 1.500 dinara? Znaš šta, oni se trude, u principu, da to ne može se kupi. U mnogim zemljama treba recept, pa neće ni recept da ti daju, znaš. Ali, pošto to nije toliko poznato još uvek, trude se da ne budu suvisle strogi, tako da razni proizvođači proizvode to, i prodaju to, odašljuju internetom to, a zakon se ne meša mnogo u to, jer ako bi se mešao zakon previše u to smo videli bili sad i, jel tako, što je bilo zadnjih 4 godina, ako suviše ljudi obrate pažnju da zakon nešto zabranjuje, a zašto zabranjuje nešto zakon, onda može da dođe i do onoga što je bilo, na primjer, 7. jula 20. godine, kad su nam bili najavili da će ponovo da nas zaključaju u kućni pritvor, pa su se ljudi pobunili, znaš, tako da... Svećam se, da. To sam ti isto pitao, znači, pričao si mi o tom snimku, da i kada fali jedan deo mozga, da se izdešava ono što niko ne bi očekivao. Pa jeste, imamo nekog, jednog lucidnog, inteligentnog, ili možda naprosto nekog docenta koji je teo da opere svoju savest, s obzirom da je radio kao neurohirurg na neurohirurgiji, ovde u kliničkom centru, i on je imao neku svoju zbirkicu snimaka mozga, gde su neki pacijenti imali manjak od 30% moždane mase, neki pacijenti su imali manjak od 50%, a najdrastičniji primjer je bio jedan pacijent koji ima manjak od 90% moždane mase. Ima samo 10% mozga. Ima samo 10% mozga, bukvalno, znači ima jednu crnu rupu u sredini i ima onako nekih santimetar i po moždane mase oko lobanje, mislim, je tako, oko koštanog ove strukture lobanje, i to je bila jedna devojčica, sećam se, 8. razred, bila je odličan đak, bavila se normalno sportom i zaista nije mogla medicina da objasni kako neko kome fali 90 ili 70% mozga sasvim normalno funkcioniš. Šta ti misliš, misli o tome razmišljao? Šta te i pada na pamet? Pa, ono što bi vodilo ka objašnjenju koje je možda korak do kraja objašnjenja na tvoje pitanje je da bi trebali da se pozabavimo u suštini koja je funkcija genoma, koja je funkcija DNK. Jer DNK, ljudski DNK što je u ćelijskom jedru, on ima 23 neka kao para hromozoma, to su 3,5 milijarde trabekule, znači kao kod stepeni, kako se zove kod Merdevinova, prečka, da. Da. Znači ima 3,5 milijarde prečkica, da imamo, ne znam, adenozin, timin, citozin, guanin i tako 3,5 milijarde puta, i to je naš celokupni genom, znaš, pri čemu, kada pogledamo sad tu količinu od 3,5 milijarde tih prečkica, tako, u 23 para hromozoma, kad pogledamo u digitalnom vremenu, pomogni mi, kilo je 1000, mega je milion, je li tako, bajta, na primer, kilobajt je 1000, mega je, i onda bi giga bio milijarde. Milijarde, jeste, da. Da, znači, tu imamo 3,5 milijarde tih, ali sad pogledajte bilo koji telefon, mislim, bilo koji kompjuter, 3,5 gigabajta, mislim, je smešna memorija, mislim, danas, evo, moj telefon ima 120 gigabajta, a kako je to moguće, kako se zove, da 3,5, ajde da jedna prečka bude 1 bajt, recimo, ili bit, ajde, nije važno, kako je to sad moguće da sve te moguće radnje, informacije, te mozak obrađuje, i onda mi vidimo sada, pošto imamo sad digitalizaciju, pa ne moram filozofijama oko 60. godina, možda kad je dobivena Nobelova nagrade za prikaz kako izgleda, je tako, DNK, sad mi vidimo da tu nešto ne funkcioniše baš najbolje.
što se količina podataka tiče, tako da se postavlja pitanje da li je genom uopšte u suštini ništa drugo nego naprosto neki hard disk koji nešto radi i možda neka radna memorija koja nešto radi, neki ROM, RAM i tako dalje, ili je to u stvari jedna antena koja je antena polja, životnog polja, polja svemira, i da smo mi u stvari u satreptaju, jel tako, sa tim poljem, jel tako, u svemiru, koje sve prožima, i da je to u stvari razlog zašto mi... Zapravo ono kao neki konvertor. Da. Koji zapravo upija te signale iz te neke druge dimenzije, konvertuje ih takve da može mozak da ih obradi. Da. Sad, ne znam li je to... Kao što ima svaki telefon, tako. Znači, on zapravo dobija onaj signal tako jedinica i nula. Tako je. 5G je tako više milijardi. Tako je. Otkucaje u sekundi. Tako je. I ovo što postavljaju te kao 5G antene, ja ne vidim zašto oni to zovu antene, mislim, to su emitori, oni emituju. Naravno. Čim oni emituju neko zračenje, znači nije antena. Emituju i primaju, ali... Primaju u isto vreme. Ali nekako bih ja jedno drugo pomenuo, znači emituje se nešto, ima ta, sve vreme ta argumentacija, pa dobro, to su neke male količine u vatima, na primjer, kažu, to su 0,2 vata po ne znam, kvadratnom metru. Hrvati su merili u međuvremenu. Pa mislim, pazi, jeste, ali su frekvencije opasne. Znaš, što ti isto kao ona priča, ovaj auto ide 1000 km na čas, ali, brate, 3 metra je od tebe. Da. Pa jeste, brate, ali na 3 metra od mene. Da. I mislim da je ne mislim, nego tvrdim otvoreno, da je ta preračunavanje te neke snage u vatima totalno besmisleno, zato što, na primjer, alfa talasi, ona Schumannova rezonanca 7,838 Hz, tako, to u vatima, ja ne znam ni da li možemo da merimo, možda je to 0,00002 vata, Pa pazi, to je frekvencija koju mi ne možda čujemo, tako? Ne čujemo, je tako, ne vidimo, ali je neophodno za rad, za polje našeg mozga, čiji alfa talasi su, pored ostalih talasi, beta talasa, gama, delta, teta, neophodni za ispravno, ajde kažemo, rad polje našeg mozga, jer mi kad čoveka lišimo u jednoj sredini alfa talasa, koji čine, ako čim merimo sad u vatima... Pošto sam ja audio inženjer po svojoj struci, znači ako sad mogu malo da ti još dodam neko znanje. Dakle, što ideš u niže frekvencije, mi kažemo najniža frekvencija je nešto iznad te 0 Hz, ajde da kažemo, znaš, kao ispod 0 ne postoje negativne. Ali to su toliko... Delta, valda, 0,5-1 Hz. To su toliko velike talasne dužine, da te duboke frekvencije, niske frekvencije zapravo služe da održavaju materiju postojano. Znaš, jer, na primjer, ta frekvencija, ne znam, 3 Hz tebi ne znači ništa. To bi bilo teta. Jer je to ogroman talas, ali na makronivou znači. Znaš, jer to je jako široka frekvencija, na primjer, 20 Hz, koji kao mi čujemo. Ima talasnu dužinu, ne znam, od 17 metara, jedno. To je, znači, kad bi uzao onaj audio signal i onako ga razvukao, znaš, tipa zoom in, ona jedna sinusoida je 17 metara, 20 Hz. Pa sad ti vidi koliko je... I ona 20 sekundi. Znači, samo jedan otkucaj ima 17 metara. A njih ima 20 sekundi, kad kažeš herc, to je 20 Hz, to je 20 tih amplituda u sekundi. Sad ti zamisli, na primjer, koliko se jedna frekvencija koju mi ne čujemo, na primjer, od nekih 0,5 Hz, koliko to daleko se prostire. Znači, njoj su kontinenti ništa. Da. Ništa. Postavlja se pitanje da li mi znamo koji su parametri koji prikazuju da se naše zdravlje uništava. To bi na čelijskom nivou ja uzeo mitohondrije, recimo, da prikazujemo, koje su važne, kažu za energiju, taj ATP, a taj ATP je u principu samo jedan elektron. Znači, uvijek je samo jedan elektron, u suštini, koji čini masu. I zbir elektrona čine na kraju krajeva celo tvoje telo i ništa više.
ništa više. Znači, to je taj elektron i ono što je isto treba reći već mitohondrija, mitohondrije kojih ima stotine i stotine, a čelijsko jedro ima samo jedno u čeliji, one vrše sve vreme i razmenu svog genetskog materijala. Znači, DNK mitohondrija je taj koji utiče na DNK naša 23 para hromozoma. Zato cijela ova genetska terapija koja je usmerena na nukleus, mislim, na naša 23 para hromozoma, je jedna ogromna obmana i prevara, jer ono što dovodi do promene, do neželjene promene dinamike genoma u našem čelijskom jedru je promena koja prethodi u mitohondrijama. Tako da moramo prvo mitohondrije da dovedemo u red, da bi još ovo moglo da nešto... Da bi ovo uopšte moglo da funkcioniše. Da. A na mitohondrije niko namerno ne obraća pažnju. Mitohondrije su inače bakterije koje su naši saprofiti. Mi živimo, ko zna od kada, u nekoj simbiozi. Znači, nemaju totalno drugačiji DNK nego humani DNK i primetilo se da promena DNK u mitohondrijama dovodi do neželjene promene sa sve rakom, je tako, DNK u nukleusu, odnosno u čelijskom jedru naših čelija. Dakle, kada se stvori taj bakteriološki disbalans, zapravo kreće. Tako je. Znači, kreće problem. Tu se, recimo, lepo može vidjeti na ispitivanju da su uzeli čeliju jetre, koja je maligno alterisana, srpski rečeno, je tako, u pitanju je rak, čelije jetre, i sada pogledaš pod mikroskopom, vidiš to čelijsko jedro je izmenjeno, je tako, ono je 3-4 puta veće zapremine, znači lako može se vidi, i lajk može da vidi da je loptica veća nego što treba da bude. Čelijsko jedro ima takođe svoju opnicu, tako da može fino da se vidi kao organela, čelijska struktura u čeliji. I šta su onda uradili? Su uzeli oni to čelijsko jedro iz maligne čelije raka, tako jedre, i presadili su u zdravu čeliju jetre. I šta je bilo? Izvadili su, naravno, prethodno zdravo jedro te čelije i ubacili su ovo bolesno. I sad očekivao bi znači, ovo je maligno jedro, je tako, i sad će čelije da izgubi svoju funkciju jetre, svoju plemenitu funkciju i postaće i ona maligna čelija. Međutim, to se nije desilo. Desilo se da se to jedro vratilo ponovo u normalu. Znači, smanjilo se i dinamika genoma se vratila opet u normalu. Dakle, zapravo taj ispravan kod, kad je ušao u taj neispravan koji se pokvario, ga je rešio. Znaš, njemu je bila dovoljna informacija samo da vidi taj ispravan kod i da se obnovi. Ali nama sve me govore o tome da dinamika genoma našeg čelijskog jedra u stvari napravi terašum, znaš. Da nije tako i da su mitohondrije, da povežemo, napravimo krug u vezi mitohondrija, te koje su ključne i da je njihov genom u suštini ključan, onda su uzeli nekoliko stotina mitohondrija iz opet zdrave jedne čelije jetre i presadili su u čeliju malignu jetre, gde je jedro izmenjeno, tako, i zamislite, molim vas, ta čelija se iscelila. Znači, maligna čelija jetre više nije bila maligna, jedro se vratilo opet u normalu i maligna čelija jetre je, znači, kroz mitohondrije zdrave čelije presađene postala ponovo nemaligna, odnosno funkcionalna čelija. To je vjerojatno i razlog, mislim, dobro, možda nije to jedini razlog, ali jedan od razloga, na primjer, zašto tamo, sad će su u Africi, šta znam, probudi se jedno pleme i svima fale, ne znam, bubrezi se pravili. Žali, Bože, znači onaj snimak, ja kad pogledam, 40 onih muškaraca, crnci, ovi, svima fali organ, brate. Znači, oni su legli uveče normalni, probudili se svi sa ožiljkom. Da. Pa evo, to imamo sad i na Kosovu tamo isto, na Kosovu su sad isto iznali podatke kako su ti šipteri, ili kako da ih nazovemo tamo na Kosovu, također otišli u bolnicu i također su im vađeni organi bili također. Znači... Da, ma to se svuda dešava da je što bi se rekao, rasul. Da, svuda je rasul.
Ajmo malo o, to mi isto jako zanimljiva priča, to da se na fakultetu jako malo uči ili se namerno zaobilazi epifiza. To mi je onako jako zanimljiva tema. Epifiza, za početak, lučite melanin, je tako? Melanin je između ostalog najjači antioksidans. I kad ima dovoljno melanina, odnosno kad nema dovoljno melanina, onda se telo ne može, onda se mozak pre svega, a i ostatak tela ne može odgovarajuće obnavljati i regenerisati. Sad, on nije jedini faktor. Tu je i faktor rasta, znači somatotropni hormon, hormon rasta, i on je jako važan. Mislim, jako važan. Znači, postoje više stvari koje su neophodne. Tu je i D3, odnosno taj kortikosteroid kao testosteron, estron, i on je jako važan, jer on je od svih tih steroidnih hormona, kao što su estrogen, progesteron, testosteron, on je u stvari dirigent ostalih hormona, i kada njega ima dovoljno, onda ne dolazi do poremećaja ravnoteže, pa i hormona, pa onda posle kasnije i nižih struktura kao citokina, kao tih antitela nekih koji se stvaraju tako u nekim B limfocitima, da ne davimo mnogo. Suština jeste kada ima dovoljno D3, onda nema, na primjer, tih naglih skokova zapaljenja u telu. Za laike su imali prilike da slušaju zadnjih par godina o nekim citokinskim olujama, pa ta citokinska oluja je u stvari jedno naglo prisutno zapaljenje. Najlakše bi to mogli da poredimo sa time da ako neko alergičan na uvod pčele ili je alergičan na kikiriki, jel tako? I to naglo krene, da. Naglo to krene, jel tako? Ali to se ne dešava kad imaš dovoljne koncentracije ovoga kortikosteroida, steroidnog hormona D3. A jel može zaista, mislim, kako da ga nazovem, veštak da zameni onaj pravi D3 u hrani? Teško. Vidi ovako, zavisi od, znači, veštak može ima problema oko resorpcije u crevima, pošto ako je veštak mora se resorbuje, mislim, možeš injekciju dobiješ, nešto drugo onda, ali malo teže se resorbuje, međutim, ta resorpcija je poremečena samo onda ako su zapaljena creva, previše. Znači, izvesno zapaljenje creva se toleriše i on može se resorbuje, ali ako su previše, onda se teško resorbuje. Onda čovjek uvek može da se sunča, a sad će neko da kaže, pa dobro, kako se sunčam recimo u decembru, mislim, nisam trenutno u Gani, tako da se sunčam, pa jeste hladno, ali opet ima sunca malo, ako želiš da ga nađeš. Odemo malo više na planinu, pa onda ima dovoljno UV zračenja, tako, i ako je napolju 0 stepeni, nema veze, jer ima manje vazduha koji će da bude filter te talasne dužine, tako, od, pomogni mi koliko beše, 700, između 630 do 800, čini mi se, nanometra, da je taj UV spektar, ako nisam pogrešio, da infracrveni je nešto oko 280, ili ovo 280 do 800. Nije ni važno, to mogu ljudi da saznaju lako. Polako da brkam, te podatke. Vidi, da li se dovoljno resorbi ili ne, može da se uradi tako što su ovde napravljene analize, znaš. Pitam te zato što je bila neka priča oko onog kao nemojte uzimati D bez kalijuma, sećaš se, kao jer sam da nešto kao... K2 neki, K2. Stvara se, ne znam... K2. Pa K2 se stvara... Kalcijum nešto kao... Ne znam koliko to je istina, pa te, znaš, pa zato pitam, znaš, može samo marketinški trik. Mislim, marketinški trik jeste zato što taj neki vitamin K se ovako nas stvara u crevima. Znači, on nije baš pravi vitamin. Čim se što pravi u našim crevima, onda nije baš pravi vitamin, znaš. Da. Ne može biti. Tako da, ali ako je zapaljenje creva, onda ne. Izmerimo vrlo jednostavno. Vrednosti, to smo spominjali bili, ali ponovo, D3 treba da bude preko 100 nanograma po mililitru. Kako to znamo? Znamo to tako što kada su merili bili kod Masaja i kod Pigmeja tamo na ekvatorijalnoj ravni, da je UV zračenje preko cele godine manje više ujednačeno.
Oni su merili celo selo, i babe, i dede, i bebe, i šta ja znam, one koji su u kolibi i van kolibi, i najmanja vrednost je bila, svaki mesec su vadili krv i merili, od januara preko juna pa sve do decembra, i najmanja vrednost je bila 105 nanograma po mililitru, a najveća je bila 194. Drugim rečima, prirodno, kada se čovjek nalazi na polju negde oko sat i po, zavisi, da li je u hladovini, nije u hladovini, on u principu ima tu količinu, a mi ovde u Evropi imamo 8, 9, 10, 15, 20 jedinica samo, a sad se recimo za vreme korone primetilo da ljudi koji su imali 40 jedinica, koji su završili u bolnici sa dijagnozom tog sindroma korona, znači završili su već u bolnici bili što se toga tiče, da oni koji su imali 40 jedinica, ne 20, znači da govorimo o 100, 150, 200, nego samo 40, da je njihova smrtnost bila 20 puta manje. A sad umeđu vremenu ove godine izašla u Nemačkoj jedna studija, opet tog instituta za zdravlje tamo u Heidelbergu, da ljudi koji su imali preko 100 jedinice je smrtnost od ovog sindroma ovih godina što je bila, tako ove pandemije, bila 0. Znači, niko ko imao 100 nije umro. A mi govorimo o tome da je u stvari 150 neka normalna koncentracija. Tako da, ako već nema dovoljno... Da, ljudi su bili zatvoreni, nisu ni upirali. Još je to bilo prelepo proleće, znam, pošto, imam ali moje izlaz, ja sam se sunčao sve vreme. Zato što si mi mislim da si ti to i pričao u mom intervju, pa sam ja utio se sunčam. A ti ovdje možeš fino. Bilo prelepo nebo, ti nisi ovde u gradu, da. Ne, tad sam bio još u Beogradu. A još si bio u Beogradu, da. To je bilo, sad ćeš se 2020. Da. Dobro imaš bašticu. Da, nisi u kutici nekoj, znaš. Ti si isto pričao i o hiperbaričnoj komori, ako se sećaš. Znači, meni je to zapravo najvažnije kada neko nešto ispriča i to se zaista izdešava. Naš zajednički prijatelj, tako je, po tvom nagovoru i, mislim, i po toj priči teoriji koju si ti pričao, zapravo, ja mislim, u našem prvom intervju, gdje je bila hiperbarična komora, znači on je spasao oca. Znači da mu otac bio jako kritično i da je uspeo nekako da nađe hiperbaričnu komoru i da je Ćale ozdravio za jedan dan. Dakle, to je druga stvar koju si ti meni ispričao, a koja se ispostavila kao... Evo, sad možemo povežemo to. Prvo, kada čovjek ide u hiperbaričnu komoru, pošto je visok pritisak, onda se kiseonik rastvara, znači, kiseonik više ne mora dođe do tkiva samo preko crvenih krvnih zrnaca za koje se vezuje, nego on se rastvara u telesnim tečnostima. Znači, on je rastvoren ne samo u krvnoj plazmi, nego u svim telesnim tečnostima, da li izvan ćelije ili u ćelije. Znači, on je rastvoren u vodi našoj, ukratko. Znači, u našoj vodi koja čini koliko? 60-70% svega. Znači, on je rastvoren u toj vodi. Znači, šta to konkretno znači? To recimo znači da ako neko, na primjer, ima zapušene kapilare, jel da? Pa onda eritrociti ne mogu da stignu do nekog tkiva, da bi trebao neki kiseonik, jel tako, da bude neophodan, svude neophodan. Onda to mimo kapilara prolazi kroz telesne tečnosti, znači bili zapušteni kapilari ili imaš 80 godina ili ne bili, kiseonik će stići. Sad, kad taj kiseonik kad stigne, jel tako, onda on kada uđe u ćeliju, za te ulazak u ćeliju je važna i koncentracija ugljen dioksida, znači ugljen dioksid mora da bude u dovoljnoj koncentraciji da bi kiseonik ušao unutra, tako da taj višak ugljen dioksida koji se stvara tamo gde tkivo nema dovoljno kiseonika, on u stvari, ono malo kiseonika što dođe omogućava da lakše uđe u ćeliju unutra i kad uđe u ćeliju unutra, on ulazi u mitohondrije i te mitohondrije onda mogu fino da funkcionišu i da stvaraju tu energiju koja je neophodna da bi se tako ta ćelija iscelila. To važi naravno i za kako se zove, bilo koje ćelije imunog sistema, mislim, za te limfocite, B limfocite. Znači, svuda je potrebno da ima dovoljno mitohondrija da bi to tkivo moglo da se isceli. Bravo, mislim, evo sad si mi, na primjer, i potvrdio i objasnio princip, na primjer, možda si čuo za ovog Holanđanina Wim Hofa i one čuvene vežbe disanja. Evo sad si tačno i objasnio zašto to funkcioniš. Znači, taj ugljen dioksid, znači, to zadržavanje od nedisanja je zapravo posle ključ kada se udahne onaj kiseonik prvi, ćelije otvore vrate, jednostavno jer su
ono kao daj što daš, brzo otvari. Tako. I to je potrebno, i to recimo čovjek bi mogao da vežba kao da je roni, recimo, da zadrži recimo 30 sekundi, pa onda kako vežba, stočiš da je minut i po ili dva, vazduh to radi 2 puta dnevno i on u suštini posle toga, kad se ustali jedan puta ta dinamika razmjena kiselnika, smo zadržavali vazduh, ili tako neko vreme, to onda traje posle toga još, zavisi se do čoveka, ali traje satima, znači 6 sati, 10 sati, 12 sati. Znači u principu, ako bi čovek 2 puta dnevno po 2-3 minuta vežbao zadržavanje vazduha, to traje 24 sata. Isto tako barokomora. Barokomora počne da funkcioniše, da se menja taj metabolizam, intračelijski, tek posle 4-5 dana. Tad kreće u stvari da funkcioniše, ali takođe kad prestanete, recimo posle jedno 30 ulazaka, onda taj metabolizam koji je vas postavljen, koji u stvari je šta? Ubrzana regeneracija, obnova tkiva, znači kako čelijskih organela, tako i čelijskog zida i svega ostalog, onda taj mehanizam opstaje još naredna 2 meseca ili 3 meseca. Znaš, tako da prosto dolazi do nekog sviča u telu i taj svič ne prestane od trenutka kada se prestane sa vežbom, nego taj svič traje nadalje još satima ili mesecima. Takođe isto recimo što je sada u tom kontekstu, bitno je da ima, azotoksid, NO, koji dobijemo od nitrata i nitrita, ali iz biljaka da dobijemo, a ne iz dodatog mesa, je li tako? Kao da se ne bi pokvarilo. Znači, nitrati i nitriti, znači, NO2, NO3, oni se pretvaraju, skratit ćemo priču, varenje počinje već ustima, u azotoksid. I azotoksid je, ja ne znam gde sve ne učestvuje, ali je izuzetno, recimo, bitan što se tiče, recimo, i relaksacije krvnih sudova. Pogotovo malih krvnih sudova. Kako mišićnog zida, tako nekih sfinktera tamo koji su ili zatvoreni ili su otvoreni. Znači, azotoksid je tu jako bitan. Odnosno, on to reguliše uglavnom. I sad, azotoksid može takođe da se poveća u telu. I sad, evo, sad dolazimo do nekih znanja iz medicine, ako je to medicina u pitanju, ili ta medicina je pretvorena u veru, čini mi se na kraju krajeva, ili neku filozofiju, pre 1000 godina, na primjer, ovi što budisti, da beše, izgovaraju aum ili oum, tako, pošto su to kao indo-evropski jezici ili evropsko-indijski jezici, mala sam upadica, možda to ima veze sa umom, jel da? Sa umom. Pa su onda merili, recimo, kada čovek govori i, ili e, ili o, ili govori govori da ako stavimo prst na našu glavu, da postoji vibracija. Ima vibracija, znači osjećaš kako vibrira tvoja glava, tvoje kosti. Naravno, da. Lobanje vibrira. A sad šta se ustanovilo? Ustanovilo se da u ove šupljinama lobanje, znači u sinusima, odjedan puta počne da se stvara velika količina azot oksida. Tako da za 20 minuta, na primjer, disanja, da objasnimo sad u stvari kako funkcionišu fiziološke, ono što mi možemo fiziološki da izmerimo kod tih raznih tehnika disanja. Tako, šta je sad mi možemo da merimo sa aparaturom 20. 21. veka, konkretno, znaš. Mi kad merimo to sada, mi ćemo primati ako čovjek 15-20 minuta udiše kroz nos, izdiše kroz nos, pa onda opet udiše kroz nos, i to radi recimo na 15-20 minuta, da se u tim trenucima odjedan puta stvara usluz okožama sinusa, znači tim šupljinama u lobama, 15 puta više azot oksida nego inače. I sada kada merim azot oksida, na primjer, evo ovde, negde ja ne primećujem, nego mogu izmeti da imam 4 puta više azot oksida nego pre te vežbe.
A kad završim s tom vežbom disanja, tako kako oni to kažu, što iz nekog razloga te vibracije tako dovode do toga da u tim sluzokožama tih sinusa šupljina u glavi se lučita velika količina azot oksida, koji smo rekli sad u ovom slučaju, tako da je pre svega jako bitan za opuštanje krvnih sudova. Mi vidimo da taj metabolički efekat, kao malo što smo napravili neku digresiju bio sa barokomorom, taj efekat traje još nekih 8 do 10 sati. Tako da čovjek ako 2 puta dnevno, na primer, po 15 minuta radite vežbe disanja, ne mora nikakve mantre da ima nešto da tamo... Moje obično disanje. Obično disanje, ali da imate zvuk pri izdisaju, razumeš? I to je vibracija negde oko 150 do 300 Hz. Znači 150 do 300 Hz je ta vibracija koja onda dovodi do optimalnog lučenja, stvaranja, kako god hoćete da se izrazite, azot oksida, i pošto su sve te šupljine u glavi tako povezane na kraju, ajde kažemo, sa disanim putovima nosa, zato je loše disati na usta, i zato ljudi koji dišu na usta, a ne na nos, zato oni mnogo više oboljavaju od kardiovaskularnih oboljenja. Bravo, pazi, pošto sam ja opterećen, znači, tim disanjem, ali samo disanjem, nikakvim jogama i glupostima, nego, znači, isključivo vezano. Testirao sam više puta. Znaš, međutim, pazi, ja nemam taj problem s pritiskom, ali desi mi se, ne znam, 2 puta u godini dana, znaš, da li sam se nešto iznervirao, ili sam se možda previše napregao, ali, znaš, kao ostavim ja pritisak, znači, u vratu, zadnji deo, izmerim, jeste malo viši u tom trenutku, i rekao, to mi se baš desilo skoro. Rekao, ajde da sad istestiram. I kako sam to osetio, znači, tako sam legao, vidio se u ovu moju ljuljašku, 4 serije disanja, naravno, na kraju svake serije ne dišeš, pa opet i tako iznova 4. I tačno osjećam, ja sad ne znam, mislim, to ima sigurno vezi taj azot oksid i ugljen dioksid, otvaranje. Znači, kako se taj bol, znači, od pritiska premešta, kapiraš do sinusa, običan bol glave koji možda rešiš, znaš, ili da se malo strpiš ili da popiš neki lek za glavu. Znači, bukvalno ta vežba, znači, to je trajalo nekih 15-20 minuta. A si ubacio tu vibraciju? Znači, bol iz vrata se premešta u sinuse. A si ubacio tu vibraciju? Pa pazi, ja to stalno radim, znaš, sam ja pevač, inače, konstantno sam to u životu radio, znaš, mislim, ja znam i zašto je to humming. Inženjerski, svako telo ima svoju rezonantnu frekvenciju, jer ona zavisi od sklopa čitavog čoveka, skeleta, znaš, koliki su prolazi i tako dalje, i ti kada izdahneš, znači ti jedino što možeš da otpevaš, to je, znači, tvoja obična rezonantna frekvencija, znači ti nećeš izdisati, ne znam, nego ćeš normalno. I ta frekvencija je ta zapravo, kod svakog čoveka je unikatna, znaš, i kod koga nije istog, ali je, u principu to je ta neka frekvencija među 120 Hz za onako jako duboke muške glasove do 280, na primjer, kod žena. To je taj raspad. Tu smo negde, otprilike tu smo negde. Pa, to je možda jedan razlog, između ostalog, bez obzira na asocijacije koje određene pesme mogu da imaju, tako da možda upravo i taj, da kažemo, mehanizam, je tako, gde čovjek i nije ni znao da se stvara azot oksid, je tako, u velikim količinama, dovodi do i poboljšanja raspoloženja, znaš. Jer od jedan puta, mislim, sam mozak... Kako ne, pročisti se, čoveče, potpuno se pročisti, znači, šlajm iz pluća sam izlazi. Tako je. Nakon toga. Tako je. Moj komšija, znaš, on je onako dosta, čovjek se drži strogo tih nekih principa. Znaš, on je naš istomišljenik i s tim u vezi svoje krave, tačnije te stare naše autohtone buše, to su one male kravice, čije je ono mleko i... I ne treba im ni štala, je li tako? Mnogo više kompatibilno sa nama, jer nije ona ogromna milka, su više jaka i masna. Znači, on ih ne hrani nikakvim ovim suplementima. Pazi, ja sam to ovde doživeo, do duše sad sam se već i navikao, ali prvi put kad sam pojeo, znači, te pljeskavice od te junetine, da li ti znaš da ja nisam bio gladan
pa ja ne znam, do sutra. Uopšte. Koliko je to Tako je. kvalitetno, znači, koliko je zapravo malo mesa nekada držalo ljude mnogo duže. Sad možemo zamisliti i te stare jabuke divlje i ove koje su oni jeli i kruške. Znaš, koliko je to sve bilo puno više Pa da, zato što taj sastav, mislim, prvo ne unosimo dovoljno vlakana da bi bili siti, znaš. Znači, čovjek bi trebao da unosi vlakana negde oko pola grama do gram po kilogramu telesne težine, a mi unosimo negde 4, 5, 6 grama. Ako neko ima 75 kg, treba da unosi negde oko 35-40 grama, a on unosi 5-6 grama. Znači, to automatski opet menja prvo sastav mikrobioma, jer neki naši mikroorganizmima baš trebaju ta vlakna, koji mi ne možemo iskoristiti, kod celuloze, tako, ne možemo iskoristiti, ali oni mogu da iskoriste. I kada se oni poremete, onda se opet pravi zapaljenje. Zapaljenje se pravi sluzokože creva, tu ima samo jednočelijski, neki cilindrični epitel koji je između, lumena, tako, šupljine creva, digestivnog trakta i našeg tela, samo jedan sloj. I to kad je u neravnoteži, on je zapaljen, i kad je zapaljenje, onda počinje jedan put da ulazi nešto što je treba se izbaci napolje, opet u organizam, u telo, na što onda reaguje naš imunni sistem sa zapaljenjem, je li tako? Ili izlaže napolje nešto iz našeg tela što bi trebalo da ostane unutra. Jedna od stvari, recimo, koje dobro štite taj jednočelijski sloj našeg crevnog epitela sluzokože je, recimo, bromelain. To ti je ananas. Čima se kupi preko interneta, naravno, ili da li ima ovde kod nas nešto, da, možda ima neke kapsule, sam video, treba da se, znači, bromelain, recimo, na određen način dovodi do toga da, ajde kažemo, ta gustina, propustljivost, jel tako, između tog jednočelijskog reda, jel tako, sluzokože koje treba da štiti telo od onoga što se nalazi u slobodnom prostoru naših organa za varenje, da se on zgusne jednostavno i da tu, prosto rečeno, da ne može da izađe napolje što ne treba i ne može da uđe ono što ne treba. Znači, dobrim delom bromelain to, na primjer, radi, na primjer. Ali zato treba uzimati dovoljno vlakana. Sad, da, reci. Pošto imam još tema, znaš, htio bih bukvalno svaku da... Da. Ajmo malo da pričamo o psilocibinu, na primjer. Koji su njegovi benefiti, mislim, svi znamo da je psilocibin zapravo pečurka luda pečurkica, ali... Magic mushrooms. Taj sastojak, mislim, svaka supstanca može biti lek, može biti i otrov, logično. Da. Pa, da, dobro, kod kaktusa bi to bio meskalin. Vidi, čisto da znaju ljudi da je u međuvremenu FDA 2017. godine, mislim, psilocibin proglasio za dozvoljenu supstancu, nevjerovatno, kod da kažemo, duševnih poremećaja. Sada, šta? Ima sad dovoljno istraživanja koje pokazuje sledeće. Ljudi koji su 5 i više godina imaju neki duševni poremećaj, konkretno, recimo, neku bipolarni poremećaj, neki borderline, ajde kažemo srpskom, ruminacija, depresija, manija, mislim, šizoidni takozvani poremećaj, jel da? I kojima lekovi nisu pomogli ni na koji način i kojima ni ta neka psihoterapija, bla, bla, truč, tako, nije pomogla. Od jedne doze, 150 mikrograma psilocibina, koje, eto, mislim, dovode do izmenjene percepcije stvarnosti, nekih 6 sati, znači nije strašno, dovodi do toga da je njih 70%, 67-70% koji su bili u tom stanju, a obično je pratilo da su imali ili istoriju ili još uvek
drugiranja, da li heroin, da li kokain, pozdravljamo poslanik, jel da? Da li je alkohol, jel tako, ili čak i cigarete, što se toga tiče, da je 2/3 njih posle toga 6 meseci više nije bila zavisna od toga. I onda kada se ona slika, može funkcionalnom magnetnom rezonancom i sa obeležavanjem tamo nekih ugljenika, da se meri i adenozin trifosfata, da se meri metabolizam mozga, ukratko mogu se prikažu postojeće neuronske mreže. Znači, možda prikažemo neuronsku mrežu čoveka od 30 godina, ona je gušća nego onog od 70 godina. Gubi se i masa mozga, ako se ne omogućava normalna regeneracija, tako tih bebi neurona, tako to smo malo prije spomenjali. Znači, polako povezujemo stvari u jednu celinu. Pokazalo se da kada se snima mozak narednih nedelja i meseci, da ta njegova neuronska mreža postaje sve gušća i gušća. Znaš, postaje sve gušća i gušća i od psilocibina. Od psilocibina, da, i opet ista stvar, uzmeš jedan puta, deluje nekoliko meseci posle toga. Ne stvara zavisnost iz prostog razloga zato što između ostalog ne dovodi do promene receptora. Znači, obično svaka zavisnost dolazi do toga zašto dolazi do smanjenja nekog receptora, pa onda neki neurohormon naprosto više nema dovoljno receptora na koje će se veže, pa onda treba se više i više tog nekog neurohormona, pa ono čime si se radio dovodi do toga, ali se smanjuje broj receptora, ovde ne dolazi do smanjenja receptora, naprotiv, dolazi čak do povećanja receptora, a da bi ti receptori, jel tako, se povećavali, vraćamo se ponovo, mala digresija samo na omega-3 masne kiseline, 50% mase receptora čini omega-3. Znači, 50% receptora mase čine omega-3 masne kiseline, znači jako su važne. Ako nemate dovoljno masne kiseline omega-3, onda vam i receptori kakvi god da su nevaljivi, mislim, ne rade kako treba. Sad, šta se dešava kod tih ljudi? Kod tih ljudi se dešava odjedan puta da oni postaju inteligentniji. Inteligentniji, ne samo intelektualni, nego inteligentniji. Oni odjedan puta više se ne osjećaju, izgubili su te strahove, ili dobrim delom su izgubili strahove, ne osjećaju se više izdvojeni od drugih ljudi, znaš, što jeste, vidimo, ljudi su se više izdvojeni jedni od drugih, ponovo se vraća kod nas, na zapadu nije već par hiljada godina bilo, ali i tamo se dešava kod ljudi koji su imali to iskustvo, čak i medikamentozno u tom smislu, iskustvo, opet se jedan puta sazreva taj doživljaj zajednice. Znači da ti nisi otuđen od mene, nego da smo mi u stvari jedna zajednica. To bi ono bilo što je kod nas, kod Srbiji, bilo, još uvek u tragovima postoji neko nasledno epigenetsko sečenje, zajednica, moba, ajmo, igranke, ne mrzi me i bez novca. I kolo, zajednička igra. Kolo, je tako, zajedničko. Svi zajedno. Vidimo da nema piramide, svi su zajednički u tom kolu, je tako. I to je jedno prirodno stanje čoveka, prirodno kad je zdrav čovek, jer mi možemo da isto tako prikažemo da ako dvoje ljudi razgovara, pa sve do 6, 7, znači to je ono što je mereno, kada smo mi u jednom, ajde kažemo, prijateljskoj razmeni i razmatranju nečega, da kad pogledamo delta, teta, alfa, beta 1, beta 2, gama talase sa EEG-om, da posle pola sata dolazi do sinhronizacije. Znači, do sinhronizacije tvojih i mojih talasa. Oko pola sata. I to ide sve do 6-7 ljudi. Dolazi do sinhronizacije. Preko 7 ljudi, to je Tavistock institut radio da bi, znao kako da manipuliše sa mozgom. Ok, nastavi. Preko 7 ljudi, preko 6 i 7 ljudi dolazi do toga da se stvaraju frakcije. Znači, ovaj bi ovo, ovaj bi ono, ako na istoj stvari radimo. A u mobi da može bude i 100 ljudi, ne rade svi na isto. Znači, ovaj radi ovo, ali kad je više od 6 ljudi, tako,
na jednom te istom zadatku i rade isto, onda dolazi do frakcije. Sad, zašto je to tako? To opet možemo sad onda se povežemo sa morfogenetskim poljem, što će možda ovog puta biti nemoguće, baš do kraja da se izvede, ali to je naprosto iskustveno tako. I zato mi ne moramo mnogo da filozofiramo, odnosno ne moramo, nego je ubitačno filozofirati iz ove svesti šta mi da planiramo, koji su sledeći koraci, kako bi, jer tako, civilizacija čoveka, čovečanstva, tako, bilo u međusobnim odnosima koji nisu tako toksični, tako ubitačni po opstanak čoveka. Nego, je onda logično, pošto raspolažemo sa ovim znanjem koje sad iznosimo ovde, možemo da ga merimo, možemo da dokazimo, a naš mozak, pošto smo sve više i više otuđeni, sve vreme razmišlja o tome kako da zaštiti sebe, eventualno porodicu, ili tako, on je u frci ogromnoj, kad pa mi mozgu prikažemo šta mi možemo da radimo, kako da stvorimo sredinu u kojoj čovek živi, gde taj mozak, taj čovek, ta jedinka nije ugrožena od sredine, a to nije onda kad je mozak organski potentan, znači kad ima dovoljno tkiva, kada se razvija i kada sazreva, kao i mišići. Znači, recimo da nisam u stanju da se popnem uz to brdo, recimo ovde u blizini, jer sam u lošoj kondiciji, u lošem stanju, pa onda odem 6 meseci ili 3 meseca u teretanu, pojačam, pa mogu. Isto to važi za mozak. Znači ovako, mozak koji je trenutno oštećen, je li tako, da vidi, a na koji način ja mogu ponovo da se povratim, da uopšte ne moram razmišljam, znači dokaz, procena mozga na osnovu eksperimenata, odnosno prikaza koji su repetitivni i kaže, a vidiš ovako, ako znači ovo imam u sebi što mi treba, a ovo nemam u toj i toj sredini, onda ću ja da se oporavim. Pa ja ću onda to da radim. Jer znam da neću se plašim više toliko, neću se osjećati otuđen, neću više da postavljam smisla života, nego ću ga prepoznam. To je takođe nešto na što bi mogli da se nadovezemo kasnije. Da, a tek je to priča za sve. Da, nisam više depresivan, fino, odlično. Kao što sad mozak zna ako popio, ne znam ja šta, 2-3 rakije, kao bit ćemo bolje trenutno, ali to ostavlja posledice. A ovde govorimo o stvarima da mi dovedemo mozak u stanje da on ne osjeća potrebe za 2-3 rakice, pošto nikad nije u frci da pobegne od nečega. I tada taj mozak, takav mozak, kada se oporavi, tako, tada taj mozak onda više ne snosi odgovornost za to da proceni da li ćemo da uradimo u nekom dogovoru nešto što je manje ili više dobro, nego onda više nema dogovora, nego tada mozak se slaže sa time da radi samo ono što je ispravno. A ljudi misle da, ili neko želi da mi mislimo da mi nismo u stanju da prepoznamo šta je ispravno. Što se tiče uzgoja hrane, prerade hrane, što se tiče, kako se zove, građevinskog materijala, tako, što se tiče naše obuće i odeće. I to su vrlo perfidne metode na koje oni utiču na našu svest. A evo recimo jedna od tih perfidnih metoda je recimo što neki se zavitlavaju, ali ajde nekad mene neko prozove, da se čeka pa mene da zavitlava, uzemljenje, šta si se sad ti nešto pa uzemljio, levo, desno, sad je to neka velika stvar. Pa vidite ovako ljudi, ako imate neki aparat koji ste kupili u Americi, koji radi na naponu od 110 volti, vama treba neki adapter ovde za 220 volti. Ako imate neki kompjuter, vi ne možete ga uključiti na 220 volti, nego vam treba neki adapter da bi došli na 12 volti. Znači, napon je bitan. A napon ima veze sa odnosom elektrona. Pazi sad ovo. Čovek koji nije uzemljen, ili bilo koje, živo biće, ima svoj metabolizam. I tu se neki elektroni, ili tako, kreću. Kad ima manjak elektrona, raste napon. Znači, čovjek ima manjak elektrona, raste napon. Taj napon raste kad nismo uzemljeni.
Sad ćemo kažem i kako i šta. Znači, sada da uzmemo voltmetar, mogli smo to da možda ponesemo da izmerimo. I da merimo sad ovako. Znači, naš napon je negde od 1,5 do 2,5 volti. Znači, ja kažemo 2 volta je naš napon. I oni kažu, pa dobro, što sad, ti si po naponu od 2 volti, to možda tako treba da bude. Znači, ono trenutno kad se ti uzemljiš, od jedan puta tvoj napon trenutno pada na 0,2 volti. Pazi, to je 10 puta manje. To ti je na razlika među 12 volti Jasno, da. i 220 volti ili 110, 20. Znači, sad, istog sekunda, kada si ti pod pogrešnim naponom, to znači u stvari šta? Zašto uzemljenje dovodi do smanjenja napona sa 2? To je, na primjer, sindrom kapljice vode. Dakle, šta može jedna kapljica vode čoveku? Ništa tako. Ali ako kaplje u istu tačku dugo vremena... Tako je, ubiče ga. Isto tako i taj napon, koji je nizak, deluje ti nebitan, ali na dužem periodu... Evo zove što vole čoveka prikažu ko mašinu, jel da, ne kao živo biće, pa nešto prave. Moderni ovi, znaš, koji neće u srednji vek. Da. On je modern. Sajborzi, tako da, čipovi, sačoni, levo, desno. Da, ono... Pa evo, ja bi te tehničare pitao, a kako ti misliš da ne postoje razlika među 2 volta i 0,2 volta? Ove mašine, tako kako funkcioniše. U suštini nema dovoljno elektrona, a Zemlja je zasičena elektronima. Sunce, ionosfera, grom, elektroni, zasitiš se elektronima. Vrlo jednostavno. Druga stvar, da bi ti elektroni mogli normalno, ispravno, u celom metabolizmu, da ne ulazim sada u more, ja tako, metaboličkih procesa, ti elektroni mnogo bolje, ispravno, ajde da kažemo, ta elektronska polja se ispravno u telu metabolički, fiziološki otelotvoruju, je tako? Međusobno deluju savršeno, da. Da, kada je i zavisi onda i od elektrolita, od saliniteta. Znači, trenutno kada uradiš recimo analizu elektrolita, znaš, pa ti kaže, ne znam, natrijum ima treba bude, ne znam, 131 do 142, šta beše, milimola, ispravite me. Klora treba da bude, ne znam, od 135 do 144, neke jedinice, dalje milimol, šta, nebitno to. Jasno. Oni to sve vreme smanjuju i onda ti kaže još svoje loše, tako, natrijum hlorid je jako loše za tebe, tako? Da, pritisak. Poraste pritisak i tako dalje. To je sve jedno, pazi, ima malo istine u tome, ali da bi mogu veliku laž da prodaš, moraš malo istinu da daš. Nama treba dovoljno elektrolita, jer smo onda slaniji. Kad smo slaniji, elektroni sasvim drugačije funkcionišu u telu. Znači, manje slano, elektroni, ajde da kažemo, kaskaju malo, jer tako, a kad je dovoljno slano, onda imaju tu dinamiku koja je ispravna. Što se tiče tih elektrolita, ono što je rešenje da bude dovoljno elektrolita, a da ne diže visok pritisak, to ti je kalijum. Znači, mi trenutno unosimo negde oko, zavisi kako čime se hrani, 1, 2, pa 2,5-3 grama kalijuma, a mi bi trebali da unosimo negde oko 15 grama kalijuma. Ja sam primetila recimo da ljudi koji imaju 15 grama kalijuma u svojoj ishrani, umesto ovih što imaju 3 grama kalijuma, da recimo imaju 4 puta ređe, na primjer, infarkt. Jer nema tog zapaljenja suzokože krvnih sudova koji onda prave trombove i onda dolazi do infarkta ili možda da udari. Znači, povećanjem kalijuma samo na prirodne vrednosti, da li kroz hranu ili opet možda kroz suplementaciju, mi dolazimo do toga da ćemo da smanjimo za 4 puta srčane udare. Rak se smanjuje takođe za nekoliko puta, jer opet nema zapaljenja. Znači, uvek je zapaljenje uzrok. Tačno. Znači, bilo koji poremećaj koji dovodi do zapaljenja, a zapaljenje uvek možemo da pratimo da vidimo i promenu dinamiku genoma, dovodi do tih promena. Sad, ja razumem da ljudima ovo možda zanimljivo da mi pričamo i da radimo, ali
problem je u tome što smo mi danas u neverovatnom broju i stepenu ludi, otuđeni, sužene svesti. I sve ovo što mi sad govorimo, posle se pitanje, je to sad samo informacija koja je zanimljiva i ostane na tome, pa bože moj, tako je, ili može ta informacija, je li tako, da ima i sadržaj, ne samo informativni, nego da se osvesti. Znači da nije samo za razmatranje... Da nešto pokrene ljudi. Tako je, znači nije samo intelektualno razmatranje... A dobro, naš pazi, na primjer, svako uzima uvek pomalo. Naprimjer, neka 1000 njih promeni taj kalijum, unos kalijuma je već velika promena. Da. I zato se ovim satanistima jako im se žuri, da vrlo brzo dovedu svakog čoveka do tog stanja da ne može više da ide kroz proces 20 godina oporavka ili da sledeća generacija tako odredi svoj posao, jer upravo to bi moglo da se desi. Znači, njima se jako žuri i zbog toga su upravo oni ljudi u sredini, u zajednicama, zajednicama koje više nisu zajednice, ali postoje još neko sečenje te zajednice, tako, oni su jako opasni. Ti koji hoće da porobe, pobiju ili šta ja znam, ne, porobe i pobiju, pobiju i porobe, ali tako, ljude, i nije ni zlatna milijarda u pitanju je možda 100 miliona ljudi koji treba da ostanu, ili 500 miliona ljudi, ali da se ne cenkamo, sada uopšte nije bitno, ako neko hoće pobije 90% ljudi, znači taj, definitivno, nije normalno. Ima neki šizoidni poremećaj, tako, znači njegov mozak definitivno je oštećen, da mu nije oštećen, da bi osjećao potrebu za tako nekom idiotskom, ili tako, planom. Mi smo opasni. Beo čovek je opasan. A od belih ljudi su im najopasniji oni koji su iz, ajde kažemo, kultura ili svetonazora, kojima nije istorijski i samim time što se predaka tiče, nije bilo, kako da kažem, nije bio naš fazon da mi porobljavamo druge. Znači, zapadne kulture, belog čoveka, znaš, Portugalci, Španci, Italijani, Nemci, Englezi, Danci, Belgijanci, Kongo, možda Luksemburg nije. Znači, vidi, svi su oni porobljavali oklo-naklo. Da li Indijance, da li Indice, da li Crnce, da li, ne znam, Aboriđane, da li pokušavali i nas, dobrim delom i jesu, ili tako, sredili su tamo Poljake poprilično, tako, pa i Čehi su dosta zeznuli bili i tako dalje, ali nisu nas do kraja, tako, Bugari onako malo levo desno, ali nas Srbe definitivno nisu do kraja uspeli, ili najmanje su uspeli nas Srbe, i nisu uspeli ni Ruse, očigledno, dovoljno, vidjet ćemo. I sada, oni se plaše čega? Oni se plaše da upravo o čemu mi sad govorimo, znaš, da mi stvorimo u našoj sredini, jednu zdravu sredinu, gde naši mozgovi, tako, mogu da se oporave, i da onda mi kažemo, slušaj, a što bi mi uopšte bili u bilo kakvom dogovoru naučnom, ako mi možemo da imamo energije, i to ispravne energije, u neograničenim količinama, i da stvaramo dobra koje ni na koji način ne ometaju naš razvoj, naše sazrevanje i našu obnovu, našu regeneraciju. Znaš, jasno, da. To su obične stvari, recimo, na primjer, ako nemaš dovoljno joda, malo pa se premenio joda, ako nemaš dovoljno joda, to onda utiče također na to da si malo onako, i to utiče na to da si depresivan. Mi znamo da gde nema dovoljno joda, to i naš narod zna da ono ima kao kretenizam, znaš, to je krajnji stadijum, je tako, ali ne mora da dođe do kretenizma, ne možeš ti budeš kreten, a opet imaš premalo joda. Znači, ako imaš premalo jode, na primjer, onda nema dovoljno joda u ovariju, pa se stvaraju ovarijalne ciste, pa nemaš dovoljno u materici, znaš, pa ne može da se ugnezdi oplođene jajnečenje u materici, imaš ovarijalne ciste, pa onda dobiješ lakše rad prostate, razumeš, pa onda opet mozak ne može da se regeneriše kako treba. Znači, jednostavno... Sve je umreženo i povezano. Sve je umreženo, ali ne tako komplikovano i ne toliko obimno da jedan
obrazovan i prirodno inteligentan, a inteligentan prirodno će biti onda kada se ne osjeća sužene svesti, uplašeno i u frci, razumeš? Čovek ne može da shvati. Ne može, brate, u neurozi sam, frka mi od svega, razumeš? Znači, mozak mi radi 100 na sat, kapiraš? I ja više ne mogu da sagledam na očigledno i pokušavam samo da rešavam problem od danas do sutra, od minuta do minuta, umesto da sagledam celu sliku i da kažem, čekaj, ajde iz osnove da rešim problem. Jer mi smo sada već, znači naš mozak je već toliko oštećen da su naše neuronske mreže strukturisane da mi algoritamski, jednostavno, imamo određene misaone tokove. I mi samo reagujemo na nadražaj, tako, da ga rešimo. Uopšte ne idemo na to da se pitamo, čekaj, a odakle dolazi uopšte to što nas ugrožava? Gde je uzrok onoga što... Hajde, uklonimo uzrok onoga što se ugrožava. Ne, mi smo jako daleko od toga. Kako ne? Teo sam za kraj da te pitam da ovo isto ne bi promaklo, to mi isto bilo jako interesantno, ta želatinasta voda. To mi je onako fascinantno, sad kad budete čuli podatak. Pa da. Šta je zapravo želatinasta voda, gde se nalazi i zašto je tako specifično? Pa dobro, voda ima ono što znamo, tu gasovitu, na tako agregatno stanje, tu smo, čini mi se da ima negde oko 20 i neki gram vode na kubik na 20 stepeni temperature. Na 35 ili 38 ima samo 6-7 grama vode na kubik, na 1000 litra, tako. To je gasovito. Pa onda imamo tečnu vodu, ok. Doćemo toga i tečna voda, nije svaka tečna voda ista. I onda imamo voda koja se kristalizuje, pa je to led, jel da? Tvrdo. I imamo želatinoznu vodu. Želatinozna voda se nalazi u telu. I ona se nalazi oko organa, struktura ćelija, koje su hidrofilne, znači vole vodu, tako, hidrofilne su, nisu hidrofobne, ne odbijaju vodu, tako. I onda tu dolazi do toga da se molekuli vode, sad naravno ne kažem H2O, nego HHO, je tako, da se prave slojevi HHO, 50, 100, 200 slojeva HHO, koji imaju manjak elektrona, plus, i isto toliko slojeva kao ovde 100 slojeva HHO, koji imaju višak elektrona. Znači imamo ovde plus i minus. Kad imamo tako taj sloj, plus i minus, elektrona u slojima HHO, tako da kažemo, onda ta struktura, taj blok, je želatinozan. On ima neverovatno, on ima te osobine da, na primjer, ako hoćeš da ga pretvoriš u kristalnu strukturu, znači u led, je tako, što bi bilo 1 stepen, 0 stepeni, ili u nekim uslovima 1, minus 2, 3, ali ispod nule kreće. To smo negde, tralala, gore, dole, Celzijusa, on dobije kristalnu strukturu tek na minus 183 stepena. A kako to moguće? A, opet, vraćamo se na elektrone. Znači, ako ima dovoljno elektrona, onda ima dovoljno želatinozne vode i u zavisnosti od te želatinozne vode, kad je ima ili nema u dovoljnoj količini, zavisi dinamika genoma. A od dinamika genoma smo ponovo počeli da pričamo tako na početku, zavisi od toga da li dolazi do zapaljenja i svih hroničnih bolesti, imunoloških poremećaja, uključujući rak, ili ne dolazi do toga. Znači, neophodna je ta saturacija elektronima i onda kada se već pitamo, pa dobro, šta možemo da radimo povodom toga, pa fino. Evo, za početak bi mogli da pravimo, na primjer, džon, jel tako, koji nije izolovan od zemlje, nego džon koji je prožet, na primjer, karbonskim vlaknima ili grafenom, evo, i litijum je loš, ali je i neophodno za dobro, pa i grafen može da bude loš, a može i bude za nešto dobro, jel da? Znači, grafen isto bez problema može da uradi, recimo da moja patika, jel tako, koja se od nekog lošeg poliuretana, mada košta ko Svetog Petra Kajgana,
provodi, znaš. Pa onda možemo isto tako da uradimo, ok, pa dobro, evo imamo, na primjer, parket, evo, ti imaš recimo brodski pod, fantastično. A što mi ne bismo, kao ideja samo, taj brodski pod, na primjer, kod kamena nemamo taj problem, kod zemlje nemamo taj problem, ali očujemo parket, važi. Živo drvo je živo drvo i ono ima puno vlage. I ti njega kada dirneš, ti jesi uzemljen. Ovde imaš 12 do 14%, je li tako, vlage, suvo, je li tako, i onda nisi uzemljen. Međutim, šta fali recimo da između tih planka, tih dasaka ili već šta imam parketa, što ne bi između toga bile neke trabekulice, razumeš, koje su od grafena, od ugljenika. Ma jasno, sve može da se i da to bude onda lepo uzemljeno, kako se zove film. Ranije čovjek mogao se uzemlji preko radijatora, tako da su bili od metala i cevi i tako da. Sad su to fino lukao zamenili za plastične cevi, pa više nemaš se uzemljiš preko radijatora, znaš. I tako dalje. Drugim rečima, suština je da ako čovek nema one elemente Mendeljevog sistema koji su mu neophodni, ako biljka nema one elemente Mendeljevog sistema koji su neophodni, onda biljka ne pravi fitohormone koji nama ne štete, znači oni nisu u kompeticiji sa našim animalnim hormonima, nego, eto, u sinergiji sa nama. Ako je ta zemlja u kojoj ta biljka raste, koren, jel tako, ako nema dovoljno mikroorganizama, to je ono kao humus, što se kaže, recimo, danas kad merimo humus, mi imamo oko 2% mikroorganizama, znači ako bi jedan kubik imao 1000 kg, recimo, imamo 20 kg mikroorganizama, a trebalo bi da imamo 100-120, znači 6 puta manje. Kakve to veze ima, evo da završim možda sa ovim delom, znači, tu su i gljivice, a gljivice, pošto smo malo približili kod psilocibina, tako i nervnih mreža, gljivice su te koje na volšeban način prave polje da, kako padaju elementi i sa sunca i od, ne znam, stajskog đubriva i travica, kako je to raspoređeno onako po zemlji, ali sad treba da bude veća koncentracija tu gde koren neke biljke. Biljke privlače i hrom, i molibden, i kako se zove, soli i tako dalje. Na koji način? Mikroriza. Znači, elementi kreću ka mikrorizi, ka biljkama, ko magnetom dolaze do toga i onda su ti, jel tako, fungi tu kod korena negda. Tačno zove mikoriza. To je to što spaja biljke i onda ta biljka u tom nekom, ajde da kažemo, cirkadijalnom i godišnjem ciklusu, jel tako, dobija onu količinu nutritivnih, esencijalnih elemenata, kojih ima dovoljno, ali su raspoređeni baš preko pečuraka, biljaka, mikrorizoma, u onoj količini koliko je treba u jednom trenutku. Znači, kao magnet ih privlače. Sada, ako ti umesto da imaš 120 kg, tako, tih mikroorganizama na kubik, imaš samo 20 mikrograma, pa neće to moći da funkcioniš. I sad bi mogli da odemo dalje u metabolizam biljaka, ali... Za danas zaista svaka ti čast. Znači, možda bude još jedan puta prilika da ovo što smo sad uradili još dopunimo i doradimo i razredimo. Eto, sa tobom vrlo rado i onda ćemo polako da prestanemo da se obraćamo ljudima dok nemamo da prikažemo konkretno rezultat nečega što smo otelotvorili i projektovali u realnost. Da, a ima planova, tako da polako. Tako je. Eto, dobri moji ljudi, nadam se da ste uživali u ovom intervjuu kao i ja. Informacije je previše, ali možemo da gledamo i više puta. Ja ću definitivno, a verujem i vi. Pozdrav svima, hvala ti još jednom što si bio moj gost, što si došao ovde. Sve najbolje ti želim. Hvala svima što ste imali strpljenja i volje da ovo saslušate i svako ko želi da se udruži u tome da ne laprdamo samo, nego da nešto i konkretno tako projektujemo u realnost, kako bi mogli da primenimo sve ovo o čemu smo govorili. Izvolite, javite se Goranu, javite se meni, ljudi, da ustanemo sa ove fotelje i da konkretno nešto uradimo, kao što je i Goran uradio, došavši iz nekog smrdljivog grada u zdravu prirodu. Jeste. Pozdrav, dobri ljudi.